prva šetnja doktora Watsona. Lepo sveže jutro sutrašnjeg dana doprinulo je da se malo izbrišu prvi tužni utisci o Baskerville Hallu. Dok smo Sir Henry i ja sedeli za doručkom, sunčeva svetlost je kao bujica ulazila kroz visoke zasvođene prozore i bacala po zidovima i podu šarene boje grbova koji su bili naslikani na oknima. Tamni drveni sto žario se u zlatnim zracima kao neka bronza i mi smo jednom mogli zamisliti da smo sedeli u toj istoj sobi i da je ona sinoć tako ražalostila naše duše. Čini mi se da smo mi sami krivi za to, a ne kuća, uzviknu baronet. Bili smo umorni od puta i prozebli zbog duge vožnje, pa nam je zato kuća izgledala tako sumorna. Sada smo sveži i odmorni, pa nam je kuća izgleda vesela. Pa ipak nije u pitanju samo naša uobrazilja, odgovorih ja. Zar niste, na primjer, čuli da neko jecao noćas? Čini mi se da je to bila neka žena. Zbilja čudnovata stvar i meni se učinilo, kad sam već bio zadremo, da sam tako nešto čuo. Čekao sam dosta dugo, ali se više ništa nije čulo, pa sam mislio da je to samo san. Ja sam to razaznao sasvim dobro i uveren sam da je zaista to bio plač neke žene. Treba da se odmah raspitamo. On zazvoni i upita Barrymora da li nešto zna o tome. Učinilo mi se kao da su blede crte nastavnika postale još bleđe kada je čuo pitanje svog gospodara. Samo su dve ženske osobe u ovoj kući, Sir Henry, odgovorio. Jedna je služanka koja spava u prednjem krilu, druga je moja žena. Ali ja znam izvesno da nju niste čuli kako plače. Međutim, njegove reči su bile lažne, jer slučajno sam posle doručka sreo gospođu Barrymore u dugačkom hodniku gde joj je puna sunčeva svetlost obasjavala lice. Bila je to visoka žena, naizgled ravnodušna, grubih crta lica, čvrsto zatvorenih i ozbiljnih usta, ali njene su i oči izdavale. Bile su crvene i gledale su me ispod nateklih kapaka. To je ona, noćas plakala. Ako je to bio slučaj, njen muž je morao znati. Ipak usudio se da nam kaže laž, koja se tako lako može otkriti. Zašto? I zašto je ona tako gorko plakala? Već je ovog lepog, bledog, crnobrodog čoveka okruživala neka tajanstvena atmosfera. On je prvi otkrio Sir Charlesov laž. Samo po njegovom iskazu znamo mi mnoge okolnosti u vezi sa smrću starog gospodina. Da nije Barrymore bio onaj čovjek koga smo vidjeli u kolima u Regent Streetu? Brade mogla da bude ista. Po opisu onog dobroćudnog kočijaša, ovaj čovjek je bio znatno manji, ali pri takvim iskazima lako je i moguće na zabludu. Kako bih u tom pogledu mogao nešto izvjesno da saznam? Očigledno je pre svega potrebno da posetim poštara u Grimpenu i da se uverim da li je telegram zaista predat Barrymore u ruke. Ma kakav da bude odgovor, imat ću u svakom slučaju da nešto javim Sherlocku Holmesu. Sir Henry je posle doručka imao da razgleda još mnogobrojne hartije, tako da je vreme za moj izlazak bilo dovoljno. Bila je to prijatna šetnja od 4 milje, išao sam pored močvare i stigao najzad jednog starog seoteta, u kome su se iza niskih kobila dizale dve veće zgrade, krčma i kuća doktora Mortimera. Poštar koji je u isto vrijeme držao i bakalnicu, sećao se još sasvim dobro telegrama i rekao: da, gospodine, telegram sam dostavio tačno po uputstvu gospodinu Barrymore. Koga je odno? Ovo je moj dečak. Jamese, odnosi prošle nedelje telegram gospodinu Barrymoreu Baskerville Hall, zar ne? Da, oče, ja sam godno. Jeste li mu ga predali u ruke, upitah ja. E, baš tada je on bio gore na tavanu, nisam zato u ruke mogao da mu predam, ali sam gospođi Barrymore i ona mi obećala da će telegram odmah odneti. Da li ste vidjeli gospodina Barrymora? Ne, gospodine, kao što vam kažem, on je bio na tavanu. Pa njegova žena mora znati gde je bio, reče poštar namrgođeno. Zar nije dobio telegram? Ako nešto nije bilo u redu, trebalo bi da se sam gospodin Barrymore žali. Izgleda mi je da nema smisla da postavljam dalje pitanje. Tek u svakom slučaju, bilo je jasno da i pored lukavstva Sherlocka Holmesa nemamo dokaza da Barrymore nije bio u Londonu. Pretpostavimo da je isti čovjek, koji je Sir Charlesa posljednjim video živog, prvi čovjek da uhodi novoga gospodara kada je ovaj došao u Englesku. Šta iz toga izlazi?
da li radi po nalogu drugih ili ima sam svoje zle namere. Kakvog bi interesa mogao imati da progoni porodicu Baskerville? Padi mi na pamet neopična opomena isečena iz uvodnog članka u Timesu. Da li je to bilo njegovo delo ili je to dolazilo možda od nekog drugog koji je hteo da pokvari njegove planove? Jedini razlog koga sam mogao da se setim bio je isti onaj koji je pomenuo i Sir Henry, da Baromorovi za ceo život imaju prijetnu kuću, ako im pođe sa rukom da zastraše i uteraju porodicu. Ali takva pretpostavka bila je daleko od toga da objasni sve te tako duboko smišljene i vešto postavljene planove koji su mladoga baroneta ogradili kao nekom nevidljivom mrežom. Sam Holmes je rekao da zamršeni slučaj još nije imao za sve vreme svog rada, koji je bio tako pun događaja, i dok sam išao usamljenim sivim drumom, molio sam Boga da mog prijatelja što pre oslobodi sadašnjih poslova, pa da može da ovamo dođe i skine s mojih pleća težak teret odgovornosti, molim te BB. Odjednom bio sam uznemiren u svojim mislima, jer iza sebe čuo brze korake i glas koji me zvao po imenu. Okretok se misleći da ću vidjeti doktora Mortimera, ali na moje iznenađenje žurio je za mnom jedan nepoznati čovjek. Bio je to omolen mršav s nežnim izbrinim licem, plav i upalih obraza, u 30. godina obučen u sivo delo sa slamenim šeširom na glavi. Botanička kutija visila moju ramenu, a u ruci nosio zelenu mrežu za hvatanje lepirova. Oprostit ćete mi svakako slobodu, gospodine doktore Watsone, rekao je on kada sauza dišan stiže do mesta gdje sam ga čekao. Ovdje u ovome kraju ljudi ne paze mnogo na bonton i ne čekaju da budu predstavljeni kako to ušljivost propisuje. Možda ste već čuli za moje ime od našeg zajedničkog poznanika, gospodina Mortimera. Ja sam Stelpton iz Merripit House-a. Tu su mi rekla već vaša mreža i botanička kutija, odgovor ih ja, jer sam znao da je gospodin Stelpton prirodnjak. Ali kako ste vi mene poznavali? Ozgovarao sam sa Mortimerom, a on mi je sa prozora pokazao vas baš kad ste prolazili. Pošto idemo istim putem, mislio sam da vas mogu stići i sam se predstaviti. Nadam se da se Sir Henry prijetno osjeća posle puta. Zdravije, hvala na pitanju. Svi smo se plašili da posle tužnog kraja sve časovoga mladi baronet neće možda stanovati ovde. Ne može se tako lako tražiti od jednog bogatog čoveka da dođe u ovakav kraj i da se ovde živ zakopa. Ne treba da vam kažem da je za celu ovu okolinu to vrlo važno, jer Henry nije valjda sujevoran, zar ne? Sumnjam. Vam je, razume se, poznata legenda o paklenom psu koji goni porodicu Baskerville. Čuo sam već za to. Pamet čoveku da stane, kako su lako vereno svet ovdašnji seljaci. Od prvog do poslednjeg svi gotovo mogu da se zakunu kako su vidjeli tako stvarenje u močvari. Govori to sa osmehom, ali čini mi se da sam u njegovim očima pročitao da ozbiljnije shvata tu stvar. Ta priča, produži on, zanimala je Sir Charlesa u velikoj meri i ja ne sumnjam da je ona bila uzrok njegove tragične smrti. A kako to? Pa njegovi živci su bili toliko iskidani da je pojava ma kakvoga psa mogla imati smrtonosno dejstvo. Po mome mišljenju, baronet koji je bolovo od srca vidio je u aleji Tisovi na onoj noći zaista nešto slično. Danas sam se ja već bojao da će mu se dogoditi neki nesrećni slučaj, jer sam mnogo volao starog gospodina, a znao sam da mu je srce slabo. Otkud da ste to znali? Pričao mi je moj prijatelj, doktor Mortimer. Vi dakle mislite da je neki pas pojurio za sve časom i da je on umro straha? Imate li vi neko bolje objašnjenje? Još nisam o tome stekao neko određeno mišljenje. A gospodin Sherlock Holmes? Prijavim rečima zato da mi dah, ali brz pogled na bezazleno lice i mirne oči moga pratioca pokazaše mi da on ne namerava da me zbuni i izvuče na jezik. Ne poričem da ste nam vi poznati, gospodine doktore, reče on. Izvešti o podvizima našeg prijatelja detektiva stigli su i do nas. Vi doista ne možete svojim knjigama da ga proslavljate, a u isto vreme da stanete nepoznati. Kad je Mortimer pomenuo vaše ime, nije mogao poreći da ste vi čuveni prijatelj gospodina Holmesa. Kad ste ovde, jasno je da se gospodin Sherlock Holmes zanima za ovu stvar. Prirodno je onda što sam ljubopitiv i što bih želao da čujem šta on o svemu misli. Na to pitanje, nažalost, ne mogu vam dati odgovor.
Smem li vas zapitati da li ćemo imati čast da ga lično upoznamo? Za sada ne može Didi iz Londona zauzeti drugim slučajevima. Kako šteta, on bi možda unao svetlost i ovu tamu koja nas okružuje. Ali ako vam ja mogu biti od koristi u vašoj sopstvenoj istrazi, molim vas da raspolažete mojim vremenom. Budete li mi kazali u kom je pravcu upućena vaša sumnja ili kako mislite da vodite istragu, mogao bih možda već sada da vam dam neki koristan savjet. Uveravam vas da sam ovde samo u poseti kod svog prijatelja Sir Henrya i da mi nikakva pomoć ma koje vrste nije potrebna. Odlično, reče on. Imate potpuno pravo da ste obazrivi i čutljivi. Vi ste mi dali dobru lekciju za moju, osećam, neoprostivu nasrtljivost i ja vam obećavam da o tome više neću govoriti. Stigli smo dotle do mesta gde se jedna uska travom obrasla staza odvajala s puta i kao zmija vijugala preko močvare. Desno se dizao strm kameniti breg koji je ranije, kao što se videlo po jednoj dubokoj rupi, služio kao kamenolom. S druge strane vidio se taman stenovi zid iz čijih su pukotine i udubljenja rasli paprati kupina u daljini lelujao na nebu kao neko džinovsko pero siva oblak dima. Mala šetnja ovom stazom dovodi nas do Merripit House-a, reče Stelton. Ako imate jedan sat slobodan, možete mi učiniti zadovoljstvo da vas predstavim mojoj sestri. Moja prva misija je bila da bi trebalo da sam kraj Sir Henrya, ali tada se setih one gomile hartija i računa kojima je pokriven njegovi pisaći sto. Znao sam da mu pri tom ne mogu ja pomoći, a Holmes mi je izričito kazao da dobro prostudiram svu sedu močvari. Primio sam zato Steltonov poziv i mi zajedno krenuo smo uskom stazom. Zaista je neobičan predo ova močvara, reče on gledajući duge brežuljke sa fantastičnim šiljastim krunama granita. Nikad nije čoveku dosadno da gleda tu močvaru. I ne slutite kakve čudesne tajne ona krije. Tako je široka i tako pusta, tako tajanstvena. Vi je izgleda dobro poznajete. Ja sam tek 2 godine ovde. U očima ovdašnjih žitelja još sam došljak. Došli smo kada je već Sir Charles ovde živao. Ali moja pasija naterala me da dobro ispitam ovaj kraj i verujem da ima malo ljudi koji ga bolje poznaju od mene. Je li teško da se ovde čovjek snađe? Vrlo teško. Vidite li, na primjer, onu veliku ravnicu tako ka severu iz koje se javljaju uzvišice neobičnih oblika? Primećujete li tu što god naročito? Bilo bi to odlično mesto za galop. Razumljivo je što tako mislite, ali taj je misao već mnoge ljude stav života. Primećujete li one svetlosne mrlje tako često na toj površini? Da, izgleda da je ta zemlja plodnija nostala. To je veliko grimpensko blato. Pogrešan korak donosi i čoveku i životinji smrt. I juče sam vidio jednog ponija koji je tamo zalutao. Više se nije izvukao. Dugo vremena vidio sam njegovu glavu kako viri iz blata, ali najzad i nje je nestalo. Čak i suva godišnja doba opasno je ići preko močvare, ali sada posle jesenjih kiša to je prostor strašno mesto. Ja opet nalazim put do najskrovitijih mesta i vraćam se živ i zdrav. Kako mi se čini, opet je neki zlosrećni poni upao u blato. Nešto mrko valjalo se i skakalo u zelenoj trsci. Sada se vide kako to nešto izduži vrat u samrtnom je strahu, a užasan krik odjeknu kroz močvaru. Mene obuze jeza od užasa, ali moj pratilac kao da je imao jače živce. Gotovo je s njim. Blato ga je odvuklo. Dva za dva dana, a možda još mnogi, jer oni lutaju po okolini pasući i ne umeju da razlikuju blato od čvrstog tla dok ne stradaju. Opasno je to mesto, veliko grimpensko blato. A vi kažete da ipak idete tuda? Da, ima 2-3 staze za pešake kojima vešti čovek može da ide i ja sam ih našao. Ali zašto idete po tom tako opasnom tlu? Vidite li one brežuljke tamo? To su prava ostrva, godinama već neprolaznim blatom okružena sa svih strana. Tu se nalaze najbolje biljke i leptiri samo kad čovek ume da stigne donde. Onda ću ja idući put okužati sreću. On me pogleda iznenađeno i izviknu: Izbijte za ime Božje takvu misl iz glave, neću da vas ja nosim na duši.
Ja vas uveravam da nema ni najmanjeg izgleda da biste se mogli živi vratiti. I ja mogu da idem samo zbog toga što sam upamtio nekoliko znakova koje je teško upisati. Halo, uzviknuh ja, šta je to? Dugo, duboko zavijenjeno pisivo tužnog izraza odjeknu kroz močvaru sve do nas. Ispunjavalo je ceo vazduh, pa ipak se nije moglo tačno reći odakle dolazi. Izgledalo je s početka kao neki šapat, a onda je raslo sve do ulika i nestalo opet u melanholičnom drhtavom šapatanju. Stelptor me gledaše s neobičnim izrazom lica i reče, neobično je mesto ova močvara. Ali šta je to? Prost narod veli da je to baskervilski pas koji je zavio očekujući svoju plenu. Ja sam ga dosta čuo jedan put ili dva put, ali nikad tako glasno. Osjećaj čudnog straha steže mi srce i ja počeo gledati oko sebe veliku zelenu i sivu ravnicu. Na celoj toj širokoj površini ništa se nije kretalo sam nekoliko gavranova koji su gračući sedeli na vrhu stene iza nas. Vi ste naučno obrazovan čovjek, rekao Stelton. Vi valjda ne verujete u takvu glupost. Šta je po vašem mišljenju uzrok ovog neobičnog zvuka? Rupe u blatu ponekad odjeknu čudnim glasovima. Dolazi to od mulja koja se spušta ili od vode koja se penje ili od nečeg sličnog. Ne, ovo je bio glas živoga stvara. Da li ste možda čuli kad god bukačev glas? Nisam nikad. Bukavac je sada u Engleskoj vrlo retka ptica. Može se reći da je skoro izumrla, ali u močvari se možda zadržala. Da ja se ne bih čudio ako se tvrdi da je urlik koji smo čuli bio glas posljednjeg bukavca. U svom životu nisam čuo tako, a vetinski čudno. Da, ovo je vrlo neprijetna okolina. Vidite li tamo onaj lanac brežuljaka? Šta primećujete onda? Čela strma padina bila je pokrivena s nekih 20 okruglih kamenih građevina. Kakve su ono zgrade, torovi? Ne, to su kuće naših časnih praotaca. U preistorijsko doba močvara je bila gusto naseljena, a pošto docenje niko ovdje nije stanovo, to smo našli kuće onako kako su bile napuštene. To su njihovi vigmami bez krova. Možete da vidite još i njihova ognjišta i postelje ako vas ljubopitljivost tamo odvede. To je pravi grad, a kada su ljudi tamo stanovali? U novije kameno doba, datum nepoznat. A šta su radili ljudi ovde? Napasali su svoju stoku, naučili su tada da kopaju cink, kada je bronzani mač počeo da potiskuje kamenu buđu. Vidite li oni duboke jame na onom drugom brežuljku? To su njihovi rudnici. Da, vidjet ćete i naći raznorazne neobične stvari na našoj močvari, gospodine doktore. Izvinite me za trenutak, ovo je izvjesno jedan ciklopin. Neka mala buba preletela preko našeg puta istog časa stelpom pojuri za njom veoma brzo i vešto. Na moju žalost buba polete ka močvari, ali moj poznanik ne primišljući se ni malo poče da skače s jednog travnatog obraslog od truceta do drugog, a njegova zelena mreža zalepirala pršala u vazduhu. Posmatrao sam ga s osjećanjem divljenja zbog neobične veštine okretnosti, ali divljenja koje je bilo pomešano s osjećajem straha, jer je mogao svakog časa da izgubi čustvo tla ispod nogu i upadne u spartanosno blato. Odjednom ču korake i vide kako se okretoh na stazi pored sebe jednu žensku priliku. Došla je iz pravca gde je, sudeći po oblaku dima, ležao Mary Pitt House, ali zbog talasarskog zemljišta nisam je vidio sve dok nije stigla do mene. Nisam ni sumnio da je predano stajala gospođica Stelton, o kojoj sam i slušao, jer dame su uopšte morale biti retke u ovom kraju. A sećao sam se da se o njoj govorilo kao pravi lepotici. Zaista je bila lepotica, ta žena koja mi se prikazila, i to lepotica naročite vrste. Nije se mogla zamisliti veća nesličnost nego što su bili ovi brat i sestra. Stelpton je imao svetlu kosu i sive oči, kako se često viđaju. Ona je bila najtamnija crnka koju sam dotle vidio u Engleskoj. Vitka, visoka i eleganta. Njeno gorko fino lice bilo je tako pravilno da bi se moglo smatrati beziženim da nisu bile tako lepe usne i tako žive crne oči. Sa svojom besprekornom figurom i lepim haljinama bila je ona zaista neobična pridika na ovoj usamljenoj stazi usred močvare.
Njene oči pratile su brata kada sam se okrenuo. Tada je ubrzala svoje korake i prišla mi. Skinuo sam šešir i htio da kažem nekoliko reči i objašnjenja, ali ono što ona reče odvede moje misli na sasvim drugi put. Otputujte, prošapta ona. Otputujte s mesta natrag u London. Gledao sam je samo zbunjen i bez reči. Njene oči su se blistale i ona nestrpljivo udari nogom. Nikakva objašnjenja ne mogu dati. Govorila je brzo, dubokim glasom u kome oseti karakteristično skoro staračko šuštanje. Tako vam Boga, učinite to što vas molim, otputite i ne kročite više nikad u ovaj kraj. Ali tek sam stigao, čoveče, čoveče, zar nećete uslišiti opomenu koju vam dajem radi vašeg dobra? Vratite se u London, otputite još večeras, udaljite se pošto poto odavde. Dolazi moj brat, ne recite pred njim ni reči da sam vas opomenula. Hoćete li biti tako dobri da mi uberete onu orhideju tamo iza onog žbuna? Mi ovdje u močvaru imamo mnogo orhideja. Istina, vi ste došli malo dockan da vidite sve lepote naše kraja. Telton je napustio lov i vraćao se rumenih obraza teško dišući. Gle, tu je Berila, reče on. Učinilo mi se kao da ton njegovog pozdrava baš i nije bio naročito srdečan. O, Jack, ali si se ti baš oznojio. Da, jurio sam jednog ciklopida, on je vrlo redak, naročito u poznu jesen, šteta što ga nisam mogao uhvatiti. Govorio je ravnodušnim glasom, ali njegove male svetle oči šetale su neprestano između devojke i mene. Vi ste se sami upoznali kao što vidim. Da, rekla sam baš malo čas Sir Henryu da je došao malo dockan da vidi sve neobične lepote naše močvare. Sir Henry? Ti misliš da je gospodin Sir Henry? Pa da, mora biti da je to Sir Henry Baskerville. Ne, ne, uzviknuh ja, ja sam običan građanin, ali njegov prijatelj. Moje ime je dr. Watson. Rumenilo zbog besa i ljutine pojavi se na njenom izraženom licu i ona reče, naš je razgovor dakle bio nesporazum. Pa za razgovor niste imali mnogo vremena, primeti njen brat, opet s onim ispitivačkim pogledom. Govorila sam kao da je dr. Watson stanovnik našeg kraja, ne gosto, govorila je ona. Njemu je prilično svejedno da li je ovo godišnje doba rano ili pozno za orhideje. Ali vi ćete svakako poći sa nama u Merripit House. Vodio je još jedan kratak dao puta do prave seljačke kuće. Ozbiljna stambena zgrada koja je ranije pripadala nekom imućnom stočaru, a sada bila iznutra prepravljena u sasvim poredan stan. Kuća je okruživo voćnjak, ali je drveće što je tu raslo bilo bogaljasto i krivo i sve je pravilo neprijetan melanholičan utisak. Stari služitelj u livreji koja mu je rđavo stajala nije priličio ovoj okolini. Kuća je imala nekoliko prostornih soba, nameštenih s elegancijom koja je odavala ukus jedne dame. Pogleda kroz prozor beskrivnu močvaru, posebno u granitnim stenama. Močvara se bez prekida pružila sve do dalekog vidika. Morao sam i nehotice da pomislim u sebi šta je to jednog obrazovanog čoveka i jednu lepu devojku moglo naterati za ovakav kraj izberu sebi za stanovanje. Za ne, da obično okolina, primeti on kao da je pročitao moje misli. A ipak se ovdje osjećamo sasvim srećni. Za ne, Beril? Vrlo srećni, odgovori ona, ali njene reči nisu zvučale uverljivo. Imao sam jednu školu, nastavi s Telptom, gore na severu. Mehanički posao za čoveka kakav sam ja nije baš interesantan, ali ipak osjećao sam se srećan što sam svakoga dana sa omladinom, što mogu da obrazuje deče duše i da ih ispunjavam svojim sobstvenim idealima. Nažalost, sudbina je bila neprijateljski raspoložena prema meni. Opasna zaraza izbila u školi i umrla su nam 3 dečka. Od toga udara naš zavod nije mogao više da se oporavi i najveći deo moga kapitala bespovratno je izgubljen. Najteže mi je palo to što sam izgubio društvo mojih dečaka, ali bez obzira na to, mogao sam se do nekih radovati svoje nesreće, jer sam ovdje našao neograničeno polje rada za svoje veliko interesovanje u oblasti botanike i zoologije, a moja sestra voli prirodu isto onoliko koliko i ja. Održavao sam vam ovaj dugi govor, gospodine Watsone, zato što ste tako zamišljeno gledali u močvaru.
Zaista mi je baš sinulo kroz glavu da je ovde malo dosadno, manje za vas nego za vašu sestru. O, meni nikad nije dosadno, reče ona brzo. Mi imamo knjiga, bavimo se studijama, a i naši studenti su interesantni. Gospodin Mortimer je u svojoj struci vrlo učen gospodin. Jasni ser Charles bio je također odličan čovjek za društvo. Mi smo se dobro poznavali s njim i bez njega nam je tako teško da vam prosto ne mogu reći. Što mislite, reče odjednom Stapleton, neću valjda smetati ako već danas posle podne odem u Baskerville Hall i upoznam se sa Sir Henryjem. Razume se da nećete, on će se naprotiv mnogo radovati. Onda budite vi tako dobri pa mu recite da ću doći. Možda ćemo i mi moći da doprinesemo svoj deo da se on navikne na novu okolinu. Hoćete li gore sa mnom, gospodine doktore, da pogledate moju zbirku leptirova? Mislim da je to najpotpunija zbirka te vrste u jugozapadnoj Engleskoj. Dok vi završite razgledanje, bit će ručak gotov. Ali ja sam se žurio da se vratim sa Henryju, melanholija močvare, smrt onoga konja, strašni glas kojima je usred belog dana podsjetio na jezivu legendu paklenom psu, sve to mojim mislima davalo tužnu notu. Uz to ovim više ili manje na određenim uticima pridružila se još i ona opomena gospođice Stapleton, jasna i razgovetna. Ona je govorila sa toliko uporno zbiljnosti da je nesumnjivo imala za to važnih razloga. Zato sam i pored navaljivanja odbio poziv na ručak i krenuo odmah natrag. Išao sam po stazi obrasle i travom, istim putem koji smo i došli, ali mora biti da je bilo i neke prečice koji su stanovnici močvare poznavali, jer pre nego što sam stigao do druma, vidih na svoje veliko iznenađenje gospođi su Stelpstom, gde sedi na jednom velikom kamenu pored staze. Lice joj se rumenilo od brzog trčanja i to je nju u ostalom činilo još lepšom, ruku je držala na srcu. Trčala sam cijelim putem da vas stignem, gospodine doktore, reče ona. Nisam imala ni toliko vremena da šešir stavim na glavu. Ne sam dugo da se zadržim, jer bi inače moj brat primetio da me nema kod kuće. Htjela sam da vam kažem kako mi je žao što sam napravila tu glupu grešku i mislili da ste vi Sir Henry. Molim vas, zaboravite moje reči koje za vas nemaju nikakvog značenja. Ali ja ne mogu da ih zaboravim, gospođice Stapleton, odgovorih ja. Ja sam prijatelj Sir Henrya i njegovo dobro leže mi na srcu. Kažite mi, zašto ste onako navaljivali da se Sir Henry vrati u London? Ženska čud, gospodine doktore. Kad me budete bolje upoznali, vidjet ćete da ja nisam uvijek u stanju da dam razloge svojim rečima ili postupcima. Ne, ne, ton vaše glasa još mi zvuči u ušima. Vaš pogled mi još stoji pred očima. Molim vas, budite iskreni prema meni, gospođice Stapleton. Jer otkako sam stigao vam osjećam da sam okružen nekim tajanstvenim senkama. Život mi je izgledao kao veliko grompansko blato sa njegovim mnogobrojnim mestima živoga blata u koje čovjek može da utone. I nigde vođe da nam pokaže put. Molim vas, kažite mi vaše reči šta znači, ali ja vam obećavam da ću sve saopštiti Sir Henryju. Za jedan trenutak preko njenog lica prelete izraz neodlučnosti, ali odmah zatim njene oči dobiše svoj hladni sjaj i on odgovori. Vi suviše veliki znači pridajete mojim rečima, gospodine doktore. Moga brata i mene mnogo je potresla smrt Sir Charlesa. Bili smo dobri prijatelji s njim i on je volao da preko močvare došeta često do naše kuće. On je mučeno osjećao prokletstvo koje je ležalo na njegovoj porodici. Kad je došao njegov tragičan kraj, dobila sam sasvim prirodni utisak da njegovo strahovanje o kojima je često govorio nisu bila sasvim bezrazložna. Uplašila sam se zato da opet jedan član njegove porodice ne bude hteo da stanovi ovde i imala sam osjećanje da ga moramo pomenuti koliko mu opasnost preti. Ništa više nisu značila na moje reči. Ali u čemu se sastoji opasnost? Pa zar ne znate legendu o psu? U takve gluposti ne verujem, ali ja verujem. Ako imate ikakav uticaj na Sir Henrya, odvedite ga dalje od ovog mesta koje je za njegovu porodicu uvijek bilo opasno. Svet je veliki, zašto da živi baš u jednom tako opasnom kraju? Baš zato što je kraj opasan, to je priroda Sir Henrya. Bojim se, ako mi ne date neka bređenija obaveštenja, neću nijekom slučaju moći da ga nagovorim da ide odavde. Ništa određeno vam ne mogu reći, jer ja ne znam ništa.
Evo bih da vam postavim jedno pitanje, gospođice Stapleton. Ako ste svojim prvim rečima koje ste mi uputili želeli samo da me tako neodređeno pomenete, zašto ste se onda sa onoliko straha zabrinuli da o tome vaš brat ništa ne čuje? U tim rečima nije bilo ničeg čemu bi on ili iko drugi mogao nešto da primeti. Mome je bratu stalo mnogo do toga da Baskerville Hall ostane pust. On veruje da je to velika korist za sve naše siromašne seljake. Mnogo bi se naljutio kada bi čuo da sam rekla, ma šta, što bi moglo da seli Henry na tera da ode odavde. Ali ja sam učinila svoju dužnost i neću ništa više da kažem. Moram sada kući jer će inače primetiti da sam otišla i posumnjaće da sam govorila sa vama. Ona se okreti za nekoliko trenutaka nestade iza granitnih stena. Ja produžih put za Baskerville Hall sa srcem punim neodređenih strahovanja.